Filipcar nastavio je konflikt s Predragom Lazićem Pecom, a u jednom trenutku svađa je dobila ozbiljnije razmere, te je obezbeđenje moralo da reaguje. Ti si jalavac, manipulator, vidim te dok gledaš kako da uzmeš hranu sa svake proslave. Ti si sujetan, od prvog dana imaš kompleks od mene, cinkarošu jedan, rekao je car. Ne, mislim da je obrnuto. Ja sam tebe ignorisao. Kad nešto kažem, to je moje mišljenje. Istakao je Peca. Ti ćeš 2038. imati prvu devojku. Istakao je car. Samo me zanima zašto sam ja cinkara. Upitao je Peca. Ti si prvi ovdje pljuvao devojke. Za Milicu si rekao juče da je K, a družio si se sa njom. Istakao je Filip Care.